Posle jednogodišnjih pregovora, predstavnici svih opština Pirotskog okruga izjasnili su se da su korak bliže dogovoru o potpisivanju sporazuma o načinu korišćenja i upravljanja regionalnom sanitarnom deponijom. Ja od ovog sastanka nisam očekivao neke spektakularne rezultate, ali naprotiv izgleda se da smo se približili dogovoru u krajnjoj meri. Ja očekujem ipak potpisivanje sporazuma između 4 opštine ili između 3, eventualno jedna opština se ne slaže, u nekom periodu u narednih meseca i po 2 dana. Opština Pirot ponudila je predlog cene deponovanja smeća i predlog upravljanja deponijom. O ovim predlozima u narednom periodu izjasnit će se sve opštine, ali su njihovi predstavnici izjavili nakon današnjeg sastanka da veruju da će dogovor biti postignut do završetka radova na izgradnji deponije. Šta je presudilo? Takođe želja da se to što pre završi, da pre svega ispred Evropske komisije, Evropske unije, kažem jednu ozbiljnost, jer toliko stremimo ka Evropi, a sad pričamo se oko nekih stvari možda koje su bitne, ali u suštini mogu mnogo brže da se reše. Treba reći da se radi o jednom poslovnom odnosu. Vi imate otpad, vi taj otpad deponujete, to ima svoju cenu i tu se priča završava. Znači, svi oni koji produkuju otpad morat će da plate odlaganje tog otpada na deponiju. To je nešto što košta i svi će se usmeravati prema tome da li imaju finansijskog interesa da odlažu na ovu deponiju ili na neku treću. Vreme nas je doteralo, da ne kažem da smo se umorili, nego malo treba da se stidimo posle toliko vremena. Vrteli smo se uvek u istom krugu, nikako dalje da krenemo. Danas se pokazala jedna spremnost da se ipak krene dalje i mislim da smo uspeli. Telo deponije, prema rečima Branislava Kostića, zamenika predsednika opštine Pirot, biće završeno za 40 dana. Ja sam na ovom sastanku više govorio o jednoj konkretnoj operativnoj stvari, a to je sama izgradnja regionalne deponije, pošto ja sam ispred investitora zadužen za proces same izgradnje i praćenje faze izgradnje deponije, izvestio načelnika i prisutne predsednike i predstavnike opština da je na osnovu izveštaja nadzornog organa izvođača radova, da su radovi otprilike procentualno 90% završeni, da se trenutno na deponiji postavlja zaštitni sloj šljunka preko vodonepropusnih slojeva folije, da su svi objekti koji su na deponiji izgrađeni i da je neophodno u narednom periodu uraditi zaštitnu ogradu i rastinje koje se trenutno sadi. Domaćin sastanka bio je načelnik Pirotskog upravnog okruga Goran Stamenović. Bez obzira što su bila različita očekivanja, mislim da smo se pomerili ka konačnom rešenju, da smo mnogo bliži konačnom rešenju međuopštinskog sporazuma. Današnjem sastanku prisustvovao je Paul Dax, ekonomista iz programa podrške Evropske unije i infrastrukturi lokalnih samouprava. Od same faze pripreme ovog programa podržavamo razvoj opštinske infrastrukture, radimo sa vama. Ovo će biti prva deponija u Srbiji koja će raditi po visokim standardima Evropske unije i velika je odgovornost da ona proradi efikasno. U potpunosti verujemo da je deponija u pravim rukama. Dax je izrazio zadovoljstvo zbog činjenice da su predstavnici opština doprineli da se konstruktivno radi na ovom procesu, ističući da je ovo srećan dan i za opštine Pirotskog okruga i za program podrške.